I 10 ljudi, danas ćemo igrati Minecraft. Danas ću vam pokazati pumparicu. Kako napraviti ili sačmar, mislim neću kako napraviti, nego kako izgleda. A vi možete sami da vidite kako se pravi. Tu možete bilo kakav top, ja sam napravio ovaj. Jer mi je ovaj nekako najlakši. Tamo sam napravio da vidite kako puca, a ovdje sam ja napravio spoj, ne mora toliko pojačivača, ja sam to stavio pošto je mnogo dalje. Crafting table ovdje i tako bi sve ovako izgledalo. Uđemo ovdje, da uđem, čekaj, ovdje, šta će ovaj zombi prokleti? Joj, kako me nerviraju zombi. I nešto sam pobrkao kola. Kako me nerva, ne mogu ga proći. I samo klikšite ovo dugme. I ono ide pojačivač i u isto vrijeme aktivira bombu i šta prebacio je bombu. Ja bih rekao da je prebacila. Čekaj malo da ga uvećam. Brate. Da vidim sad. Ma hajde, veštica. Što? What the fuck? Hajde, ako je pogodim, pogodim. Samo da mi ne uništi moje remegdel. Sljedeća epizoda čini mi se da će biti Minecraft preživljavanje ili kako se ne zove više. Nafrk mi jezika. Ili brodovi koje sam sam napravio. Rad brodova. Mislim, jedan brod ratuje drugi. Brate, što veštice ne eksplodira? What? Što neće mi pali? Možda previše ule. Čekaj, probam svaki za sebe. Jedan dugme imam. Nestade mašina. Sigurno sam nešto pogrešno uradio. Čekaj. Imam ovdje da ne stavim nešto pogrešno. Gdje je pravi? To hoće da roka. I otprilike tako treba da izgleda pumparica ili nešto drugo. Mislim, ovo je za mene pumparica. Ali sačmara, šta već. I ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi.
Ćao!